Udiak. A imam ja veliki, sad sam Čašić, ja kod onih ću ja poslušati. Čekaj ti grešku, nema šta. Naravno. Da je bedačko, pa nije njen tip, čisti na malo. Stao džusko pa je. Bože, sačuo. Da me šapo sredino, njega je od neka srca ovako. A ja neću od Sožanu, što da ga razbudim, druže, ja ću se biti posle. I ona srca razvlači, ja, kad su ona se već srca. Mrdu si sklonio u pustelinu Sočiju, ja stavio crnu moju. Čija se srca? Nije ni na on, ja u krevetu, znaš. Jer neće sa Žanom, razumeš ono. Legne u krevet, ne znaš kakav je ša, ko će ga vatat po imanju, da mu kažem, neću. Šta da kažem? Šta, ne, neće on sa Žanom, neće Žana s njim, da le, razumeš, ja ide, ja legnem na pola i ona nam posteljina, razmačim ono srca, druže. Makri mi ovu posteljinu, majka ti rođena, stavi tamo kod tebe. Pa, šta, šta da radi? To si znala kad si ušla, s kim god popričaš, malo poslašena. Sad se smijem. Posteljina. Što sam srce razluka, reko što... Razluka, znači ono srce. Ne, ne, brate, sledi ti tamo, ja ću jorgan da stavim ispod. Imam ja crni čaršav, čisto. Kad budu hranili, pa kad ja... Laknulo ti duši. Vidim faca njega. Ne, nego gdje koje izjela. Neće. Svi su pički koji neće, na primjer, da stavite. A otkud ti znaš da mene neko stvarno pošta? Jel sme neko da me pošta? Jel sme ili ne? Svi misle. A?